Pusti. Ja sam rad nikoga pustio. Ti si nadležan za krivično delo, jel? Ne, nisam. Kad je uhapsio Vučića i njegovog brata. Ne, hapsim ja nikoga, nemoš šta lepše ovdje. Što ti ćeš mi zabraniti? Hoću. Hajde vidim. Nemoš to da lepiš ovdje. Hajde vidim. Nemoš da lepiš ovdje. Ne, šta ti znači to? Znači to? Samo ga nema. Šta ti znači? Za ko si znači? Pa šta ti, šta glumiš ti ovdje? Ti mi glumiš ne silu mi ti. A ti uživaš. A ti si fašista jedan običan, znaš. Ne možeš da uđeš ovdje. Možeš da uđeš, ali ne možeš da lepiš ti ovdje popisni. Samo ti znači, ne možeš ti da lepiš ovdje ništa, šta ti hoćeš. Radi svoj posao. Ti nisi niko i ništa, razumeš? I ti si došao ovdje da uništaš institucije nečije, jeli? Vero, molim te, znači ovo da se uništava institucija jedne države ne može. Jesi čuo? Nemoj to. Šta glumiš ti ovdje? Šta si ti glumiš silu neku, jeli? Samo ti si. Vi ste sve silom navikli da radite. E pa ne može u Milanovcu. Narod Milanovca vam ne da to da radite. Šta tebe briga gdje sam na zakonu? Šta si ti? Jel ti o narodnim parama botuješ po celu? Ti to posao? Da, sigurno. Pa nisam ja ti, majstere. Što ne kažeš na kom si mjesto zaposlao? Sram te bilo. Na kom si mjesto zaposlao? Šta na kom sam mjesto? Gdje te zaposlala stranka? Nije mene stranka zaposlila. Ko te zaposlila? E, moj majstere, ko tebe plaća? Reci ti ko tebe plaća? Živiš od ambasada, sram te bilo. I ti uništavaš institucije ove države, jeli? A od čega živim ja, kad su nam bilo, ti znaš... Od čega živi Aleksandar Vučić? Od čega živi Aleksandar Vučić? Od čega živi? Od čega živi? Od čega živi, ti znaš? Prilazi nikoma, ne možeš ovo da radiš. Ti si mnogo pametni. Pa pazi, mene ovo ne interesa, ali ti ne možeš ovo da radiš. Jesi čuo? Znaš šta si ti? Ti si lopuža jedna belosvetska, jesi čuo? Sram te bilo. Sram te bilo. Fašista jedan, uništavaš institucije ove države. Lažeš ovaj narod, kradeš ovaj narod. Živiš od ambasada i ti si došao ovdje da uništavaš instituciju, jeli? Šta si ti? Toliko dirljiv ovaj naprednički govor da se imitiraš suze. Nema veze, pa odgovori mi, ajde odgovori mi. Šta je tvoj odgovor? Ti jednom da kažeš bo, ti sendičar, jer si niko i ništa, razumeš? Jer si niko i ništa. Ko te zaposlio? Evo ti, ne da ti naroda lepo. Sram te bilo, džubre. Sram te bilo. Ko te zaposlio? Sram te bilo. Gledaj šta radi. Gde radiš? Sram te bilo. Sram te bilo, fašista jedan. Evo reci narodu gde radiš. Šta reci narodu, gde radim u instituciju. Gde radiš, reci? Pusti ljude, neko ti zaposlio. Sram te bilo. Ko te zaposlio? Fašista jedan, izađi napolje. Ko te zaposlio? Države, jesi čuo? Uništavaš institucije ove države više. Ti šta radiš ti u radno vreme? Šta radim? Šta radiš ti? Ovo je moje radno vreme. Koje radno vreme? Ovo je moje radno vreme. Portir, daš ulaz ovo? Jeste. Što nisi u svojoj kancelariji? Ja nemam kancelariju kao portir. Nemaš kancelariju? Sram te bilo. Ko si ti? Sram te bilo, fašista. Ko si ti portir srpske napravio stranke? A ti si fašista ko klađe ambasade, engleska i strane ambasade. Uzimaš pare ovome narodu, bre, u radno vreme. Uništavaš institucije ove države, bre, sram te bilo. Umeš da pričaš, da ne pljuješ, bre, uništavaš institucije ove države, bre. Sram te bilo. Samo ti radi svoj posao. Radi ti svoj posao, radi, nemoj ovo. Radi dok možeš. Nek tebe plaćaju Englezi i svi ostali. Jesi čuo, izađi napolje. Sram te bilo. Sram te bilo, đubre jedno fašističko, bre. U toku posete Gornjem Milanovcu, lider Dveri Boško Obradović pokušao je danas da nasilno uđe u zgradu opštine i tom prilikom sukobio se sa zaposlenima. Uz uvrede i ružne reči obratio se jednom od zaposlenih, koji ga je sprečavao da svoje plakate nalepi na samom ulazu, ali i u hodniku zgrade. Pa znate kako, ja sam se vraćao sa pauze, u jednom trenutku video sam Boška Obradovića koji želi da nasilno kao i uvek upadne u opštinsku upravu koja je institucija ovog grada i ove zemlje i da sprovodi svoju politiku, politiku nasilja i politiku i fizičkog obračunavanja, ali i maltretiranja radnika ove opštinske uprave. Završilo se tako što je Boško svojim uvredama i guranjem pokušao da mene skloni odatle, ali naravno, eto kažem, opet nismo mu dozvolili i nećemo mu nikad dozvoliti. On je bio jako i neprijatan kao i uvek, pokušao i uvredama i optužbama da dođe do svog cilja, ali ne prolazi to u Srbiji. Napad na zaposlene najoštrije osudio je prvi čovjek opštine Gornji Milanovac, koji se sa odbornicima Skupštine opštine nalazio na redovnom 31. zasedanju. Svaki drugačiji pristup, svaki pristup ljudi iz opozicije koji bi da dođu na vlast bez izbora, koji bi da se vlast menja nasilnički na ulici, poput Boška Obradovića i njegovih sileđija koji misle da je upadanje s motornom testerom u zgradu radio televizije Srbije, da je prebijanje žena politika koja treba da donese Srbiji boljitak, da je nasilno upadanje kao danas u zgradu opštine Gornji Milanovac sa uništavanjem imovine svih građana opštine Gornji Milanovac i lepljenjem kojekakvih nalepnica, dole rasprava sa zaposlenima u opštinskoj upravi, jako vokabular koji ne priliči
nikome u Srbiji, ja stvarno ne mogu da razumem da na takav način neko pokušava da dođe na vlast. Kovačević je dodao da dok je Srpska napredna stranka na vlasti, a bit će na vlasti sve dok je građani daju poverenje, neće se dozvoliti bilo kakvo nasilje, kao ni menjanje izborne volje građana, ali ni nasilje nad građanima Milanovca i cele Srbije.